I ćao, mili moji. Već smo imali epizodu posvećenu sekama, tako da nazovem. Sad ćemo bate. Sada imamo, kako si ti rekla malo pre, da su, slobodno reći, džiberi, mislim da tako rekla. Pa da, ali neću da vrijeđem populaciju, jer verovatno će se... Pa iz određenog razloga su postali mim, tako da to nije vređanje, već samo malo vam se... Smijuckamo, nebitno. Pa dobro, i oni se smeju nama. Pa da, uvek. Tako da možemo preći na tweetove. Tačno. Gle, one male, kakva će to riba biti za 5-6 godina, moj brate. Pa eto, dobro sam rekla. Pa, ne znam što da kažem, ja ne znam, prosto nisam muško, ali znam da postoje ovakvi komentari. Pa da, dobro sam ja najavila. Ajmo dalje. Dobro si ti to rekla. Liko iz Višnjeg, kad riba sa dobrim dupetom prođe. Da, to su specifični ti likovi koji imaju taj nagon da bilo šta nepristojno urade i onda često dobiju povrede. Jojkiću, dobro si rekao. Samo ću to da kažem. On je lik koji svišti zapravo. Ajmo dalje. Patika cipela ne može bolje. Joj, jesu ovi ljudi. Imaju ti ljudi nešto u sebi pokvareno. Oni su jedna posebna vrsta koja... Mislim, okej mi je patika cipela, ali cijela ta kombinacija... Okej je kada imaš 50 godina. Kada imaš 23, nije nikako okej. Rekla sam što sam rekla. Ajmo dalje. E, bura, zajci ima i ribe neke da blejimo isto. Joj, da, povedi drugaricu. Nekdo će drugarici. I imaš neku drugaricu. Nemam, ja se ne družim. Samo me ostavite da živim na miru. Pusti me na miru, čovječe. Ajmo dalje. Sam svoj gazda. Da, work at, sam svoj gazda. Davno zaboravljena mreža na kojoj je ovo pisano. Da, ali oni su neku modifikaciju napravili kad su prelazili na Instagram i sigurna sam da postoji nešto. Vidjela sam, ali ne mogu sad tačno da citiram to. To kao... neki uvek je neki citat. A da, to su ti isti ljudi. Pa da, on je sam svoj na svom, nezavisan. Da, on je jak, žene su... Najgore. Pa, tako bi oni to rekli, tako da... Kao, mama, volim te, taj je često emoji, kao, mama je sve i to. Jo, ajmo dalje. Možemo dalje. Ja sam ti bio skroz odličan do petog. Ja. Ovo sam ja. Ovo sam ja. Dobro, ja sam do osmog. Isto, ali... Flexin. Od tad je sve prestalo da bude odlično. Meni je nastavilo. Meni je bilo okej do skoro. Onda si popustila. Dobro, možemo dalje. Samo ti ovu srpsku novu slavim. Pa ima i tih, ja ne bih sad da se izražavam, ali ljudi koji ne slave 31. nego 13. isključivo samo 13. jer su oni... Odlučili. Odlučili tako da oni su Srbi pravi i to je to. Mislim, ja podržavam, nek slavi ko šta hoće, nije moja, ali ti ljudi koji baš naglašavaju to kao ja sam Srbin, brate, on, i ja sam. Pa sam svoj gazda, čovjek. I ja sam. Sam svoj gazda, šta ti hoćeš sad od njega? On će sam sebi da odredi. Ja samo posao hoću. Ništa više. Možemo dalje. Možemo dalje. E, Tebra, ili imaš kredit za 063? Sa sve ovom od espresa, znači, dokle? Recite mi dokle. Mene malo i zabavljaju svi ti ljudi. Ja jednostavno, što je neko kritičnijeg ponašanja kao društveno neprihvatljiv, meni je to zabavnije. I meni je to zabavno. Zato se i ponašam ovako. Meni je to zabavno, ali me ponekad iznervira malo. Ali nije kao osuđujem previše. Mene nerviraju samo nešto zvižde na ulici. Ajmo dalje. Ja nisam ti ja kao tvoji bivši debili. Da jesi, izvini. Mislim, čim to kaže... Jesi, i gori. Ponovit će se priča. I gori. Može će biti čak i gori, da, točno. Kao svi ti što se porede, kao bukvalno, zašto se porediš kao... Mogu samo da idem dalje i kao da ne budeš. Budala. Mislim, budi drugačiji kod kuće. Kao, budi mami drugačiji. To sam htjela da kažem. To sam ja malo pre htjela da kažem. Okej, možemo dalje. Ipak moja samokontrola popušta. Ajmo dalje. Tačno. Neko ima pare, a neko drugare. Joj,
E, pa ova rečenica. To su ti ljudi, sam svoj gazda, to su oni na Instagramu. Da, da, da. Oni na Instagramu voli mamu, društvo i svoj novootvoreni kafić. Da. Zabava. Da, da. Meni je zabavno zato što ti ljudi prosto gledaju sebe i samo sebe. I rentuje auto i snima stalno ključe. Ali mene to ne ugrožava. Radi šta god. Da, pa mene zabavlja. Zabavlja me i ti samo nastavi da radiš to što voliš i svi srećni, svi zadovoljni, sam svoj gazda. Ne trebamo ti mi, bukvalno. E, ja se nadam da vi volite i našte top 5 tweetove, tako da možemo da pređemo na njih. Ja kad se apsolutno ne potrudim da nešto uradim, to je što je. E, to je kad ja, kad neko mene upoznaje i kad krene da primećuje stvari koje se primete, neću sada reći, ja samo kažem to je što je. To sam ja. Ovo bi bio isto moj slogan za bilo koju kampanju. I obavezu. I što god da radim u životu, kao pa... To je što je. Eto ti ga sad i šta ćeš. Eto ti ga sad i šta sad. Sad ništa. To je što je. Jednostavno. Uradili smo na veliko ništa. Možemo. Ovo me je jako zabavilo. Super. Obožavamo ove crnkinje s perikom. Ja isto. Znači, stalno neka fora s njim listom kosom. Da, odlično. Ti izavljamo, to si ti. Možemo probamo? Možemo probamo kad se potamni malo, pošto sam... Da, da. Joj, trebali smo to na početku da probamo, pošto si bilo dosta tamnije. Da. Ali nisi ta... A da, imala si kosu i tada. Poće leto, probat ćemo. Da, da, okej, sve je u redu. Ajmo dalje. Ideja, upalite migavac pre skretanja. Dragi moji vozači, eto ideje da uradite nešto. Joj, da li treba ponovo da pominjem kako me udario auto na pešačkom prelazu u jednosmernoj ulici gde čovek ne može da skrene? Evo. On čak nije se ni potrudio da upali taj migavac. Samo je skrenuo gde ne treba, udario me i ništa. To je što je. To je što je. Pa dobro. Mislim, mogla biti i gore, ali hvala Bogu nije. Tako da ideja za sve vozače. Bilo je gore, veruj. Dobro. Ovo je bila jedna ideja za sve vozače. Eto, ako nas neko gleda, a vozi, a verujem da da. Ja na radno mesto. Da, ovo si ti. Stvari, nije baš... Nije to tvoje, ali... To moje radno mesto, ali jako blizu. Ali ćeš moći i ovo da radiš možda u slobodno vreme. Ne, ne zovi me da si igamo zajedno. Jupi, jej. Ali ja ću da smislim nove metode. Može. Biću kreativna. Može, budi. Može, ali ovo mi se jako dopada. Ja bih ovo radila. Možda malo. Dobro, vodit ću te, ajde, smiri se. Ajmo dalje. Sam srećna. Ma jel vi kad gledate neke filme ili serije imate utisak da se previše blizu, da ih je previše u prostoriji, a ne nose masku? Ja, već smo imali sličan, kao da se tripujemo kad ide neka serija i kad se previše primaknu. Kao, druže, korona je kao... Da, ja sam si juče setila da sam bila, bukvalno prošle godine, ja mislim da je to bila banka. Da, bila sam u banci, mislim, znam da je neka institucija. I setila sam se kako smo svi bili bez maske, kako sam ja tako slobodno šetala i onda sam se zamislila i rekao, jesi ti to išla bez maske? I kao to je bilo prošle godine kada nismo ni znali da će doći do ovog stanja koje jeste. I mislim, ja na primjer kad gledam filmove ne razmišljam o tome jer kao gledam ih da bi se isključila. Meni mora obavezno prođe kroz glavu, kao previše ste blizu ljudi, kao molim vas. To da, ali bez maske, previše vas je. Bez maske, masku ne računam, ali kao previše ljudi u prostoriji, to sve, to me uvek užasava. Ali maska, mislim, kao ne razmišljam. Ma da, posle ove situacije ja sam počela da razmišljam zašto od uvek nisam nosila masku u gradskom prevozu, jednostavno... Jednostavno, zašto bi mi se neko iskašlja u facu tek tako? Da, jako bi mi pomoglo to da sam ranije radila. Eto, za budući znamo. Ja se nadam da smo i mi vama pomogle time što vas zabavljamo svaki dan. Vi ostanite uz RTV i gledali ste Retviter.